U Srebrenu novi brkovi, jedan mlad, lep, zdrav momak, izgleda i zaljubljen, pustio je po svojoj prilici zbog jedne lepe devojčice brkove. Da li je to tačno? Ne. Nego, zbog čega? Pa, pustio sam zbog imidža, tako da izgleda malo starije i pametnije. A da li ti imaš u vidu više devojčice ili samo ovu lepu? A ja imam već jednu devojčicu. A da li... A ne, ona mi je drugarica. Aha, dobro. A čisti deren? Ja sam iz Vrbas. A Vrbas je? Da. Pa gledaš ovo što ja u Vrbas objavljujem? Ne. Ne? Ne. U lepim Vrbašankama, nisi vidio? Nisam. A čisti, kako ti je familija? Tuzek. Ili... Tuzek? Da, Tuzek. A Gligović možda znate, Bejda. Gligović je, čuo sam za njih. A Goranović? U, ne mnogo pitaš. Snimam, pazi, snimam. Aha, snimate. Šta imate? To, na YouTube-u ima sve. Da. Dobro. Da. Znači, vas dvoje na jednoj klupi, ali dva telefona i razgovarate. Da li međusobno ili... Ne. Čekamo drugara jednog. A, drugara... On je kod zubara trenutno, pa... Čekamo drugara koji je kod zubara. Evo ga, zove. Pa ti si neki sa brda sašao izgleda. Pa da. Pa ti idu ti stihovi tako. A curica? E. Da. Evo nas u parku. Zvrba se. Znači ja si ti čega. Ajde, dođi vamo. Jojkić. Kojih Jojkić? Iz Turije? Skala. Evo ga druga. A to je... Snimite njega. Evo drugara ide od zubara. Šta je? Nije hteo marmaljad? Da vidimo sada. Ne. Ivan će brkove da pusti tako. Ooo, kako me... Evo, hajmo. Idemo u Turi, može slika nas dvojite. Svi puši tamo ispred. Dimilo, jel? Da kažem vam da ti neko puši ispred.